Vreme je za gosta Hronike. Kao što ste čuli u najavi, moj gost je Saša Minić Čavka. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Vaš klub, ogranak motokluba Rolling Wheels iz Pirota, nedavno je proslavio petu godišnjicu od osnivanja kluba, a vi ste sada išli na put do Berlina da proslavu 40. godišnjice od osnivanja matičnog kluba. Pa da čujemo kako je bilo. Pa, jedan od najstarijih motoklubova u Evropi. Evo, pogodilo se naša petogodišnjica kluba i njihova 40 godina. 8 člana čeptera Pirot je išlo sad 2. augusta je išlo za Berlin. 5 motora iz Pirota, naše 2 još čeptera iz Niša i iz Bora. Znači, nas 11 motora je stiglo do Berlina i vratilo se. Koliko bajkera ukupno bilo? Joj, to je... Ne znam, otprilike su nam rekli cifru da je oko 2500 motora bilo u Berlinu, ljudi mnogo više, ne bi znao tačan broj. Nezaboravna žurka. Žurka, 3 dana, stvarno nezaboravna. A i put nezaboravna. Evo i naši gledalci sada mogu da vide slike sa ovog vašeg putovanja. Ovo je snimljeno gde? To je baš snimljeno ispred Clubhouse-a u Berlinu, to je ulica. Evo, vidite gde su parkirani motori. To je samo jedan od 4 parkinga. Znači... Kako je izgledala cela manifestacija? Vi ste imali defile, bile su zatvorene glavne ulice? Ne, defile nisu dozvolili. Nisu. Policija nije dozvolila defile. To je zatvorena glavna ulica ispred Clubhouse-a. Znači, 3 dana nije bio saobraćaj zbog toga. Vatromet je... dozvoljen, bio je neverovatan vatromet, ja mislim da je trajao 10 minuta. Pošto je naš član kluba prvak u vatrometu za Evropu. Tako da možete da zamislite kakav je to bio spektakl. Proslava je organizovana 5. i 6. avgusta, je li tako? Pa da čujem koji su još neki vaši utisci koje donosite? Mnogo sam iznenađen i prijatno iznenađen, veliki broj motoklubova je došlo u posetu, donelo poklon, naravno, respekt našem klubu, znači neke motoklubove sam prvi put sad u životu vidio. Bajkeri su poznati kao pivopije. Jedan kuriozitet sa ove manifestacije je to što ste imali posebno pivo napravljeno za ovu priliku. Da, to je nemačka neka pivara, uradila specijalno pivo sa etiketom našeg kluba, 40 godine postojanja, i to je urađena jedna veća serija. Ja mislim da će biti prodaj i u Berlinu. Koliko dana ste putovali? Jeste imali nekih problema usput? Nismo. Sreću, nismo imali problema, mada su se svi nadali, naši motori su ipak malo stariji, ali bilo je, put je bez problema. 3 dana smo putovali. Prvo večer smo spavali u Budimpešti, drugo večer u Pragu, isto tako i u povratku. U povratku smo preskočili Budimpeštu pa smo na Paliću spavali. I kako su vas dočekali tamo? Su bili iznenađeni kad su videli vaše mašine u poređenju sa njihovim? Joj, jesu. Prvo, bilo im je veoma drago što smo otišli motorima, nas 11 iz Srbije motorima. Jesu, bili su, neki su bili baš skeptici što se toga tiče, ipak stari motori, toliki put, malo je naporno voziti, otprilike 600 km dnevno, ali stvarno svi su bili oduševljeni, sve pohvale smo dobili, tako da je bilo sve super. Jeste sklopili neka nova poznanstva? Možemo da očekujemo da i nas poseti neko iz matičnog kluba skorije vreme? Jesmo. Imamo već najavu, isto jedan od najstarijih motoklubova, Born to be Wild. Isto su par člana izrazila želju da naprave neko putovanje kroz Evropu i da se vrate kod nas. Ne znam, sa Hells Angelsima. I bili smo njihovi gosti u kad smo pošli tamo, bili smo kod njih u Beograd gosti, tu je trebao i Žika Jelić i Petar Jelić da nas sačekaju, međutim zbog koncerta nisu došli, ali imamo već najave za posete u Pirotu.
Da, oni su bili ovde, imali su koncert ovde na dan vašeg polaska, poželili su vam sreću. Da, da, pa mi se sa njima znamo već dugo godina, tako da, ali bilo je dogovoreno sa Žikom da nas sačekaju u Beograd, ali zbog njihovih obaveza nisu mogli, ali bilo je super. Da čujemo još koje su neke vaše aktivnosti, vi ste stalno na točkovima, gde sada putujete? Vikend je Vranje, imam posle toga poziv u Kragujevac, Smak slavi godišnjicu, tako da imamo poziv 2. septembar je to. Dobro, znači sad sabirate utiske sa ovog puta, pa već od vikenda krećete dalje. Da, pa već i prošli vikend je bio isto na točkovima, Zaječar je bio, svaki vikend je nama negde dešavanje, tako da idemo svuda. Odlično, hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Hvala na pozivu.